šta će nam naročito pomoći da damo dobar odgovor u strašni čas suda? Šta je to poklon? To je poklanjanje Bogu. Mi se poklanjamo Bogu, a naš neprijatelj đavo to ne radi, ne preklanja ni glavu ni kolena. On se Bogu ne poklanja. Oni koji se poklanjaju Bogu, neprijatelji su đavolu i znači ljudi Božiji. Zato pokloni imaju veliki značaj. Čak samo jedan dodatni poklon, to je već trud podvižništva za koji će biti nagrada od Boga. Tih nekoliko poklona koje mi činimo tiho odlaze kod Boga na nebo i kada mi odemo na nebesa, pronaći ćemo ih tamo u velikoj količini. I to će nam pomoći da damo dobar odgovor u strašni čas suda. Arhimandrit Jefrem Moraitis. Svaki čovjek pre nego što umre mora nešto da ostavi iza sebe, nekakav trag. To može biti kuća koju je sagradio sopstvenim rukama, drvo koje je zasadio, knjiga koju je napisao, no šta god da je ostavio iza sebe, to mora biti nešto što je uradio ne radi sebe, već radi drugih ljudi. Sve što su tvoje ruke stvorile, bit će pečat koji će ostati posle tvoje smrti. Ljudi će posmatrati delo tvojih ruku i ti ćeš i dalje živjeti u radosti koju si im pričinio. Oni će te se sećati i blagosiljati te. Nije važno šta ćeš stvoriti, važan je tvoj trud i ljubav. Tvoje delo će u sebi nositi delić tebe, ukoliko si ga napravio zarad Boga i ljubavi prema ljudima. Najvažnije je pomagati drugima, olakšavati im bremena i moliti se za njih. Starac Arsenije Pjotr Andrejević. Ne budite suviše strogi. Preterana strogost je opasna. Ona zaustavlja dušu samo na spoljašnjem podvigu, nemajući dubinu. Budite blagi, ne jurite za spoljašnjim pravilima. Misleno razgovarajte sa Gospodom i sa svetima. Trudite se da ne držite predavanja, već da blago govorite jedno drugom. Ispravljajte se. Budite jednostavni i iskreni, jer svet je Božiji. Starac Nikolaj Gurjanov. Prvo što postižemo na svetoj liturgiji jeste oproštaj sagrešenja naših. Stvarno ga zadobijamo. A kako? Pre svega molitvama Bogu, koje u naše ime proiznose usne sveštenika i koje imaju silu. Njihovo divno značenje slama srca naša, pa makar ona bila i od kamena. Čine da osjećamo grešnost svoju. Molitve upućene Bogu, koje uzlaze ka prestolu njegovom, Boga čine milostivim. On prima molbe naše, jer je obećao da će slušati moljenje naše. U svim molitvama tražimo da nam Bog oprosti. Prema tome, zar je moguće da nas ne usliši, i to u onom strašnom času tajne? Čuje nas i upravo zbog toga nam daje oproštaj grehova.
Mislimo, dakle, na grešnost svoju i borimo se da se slomi okorelost srca naših, da bi tako došao i oproštaj. Arhimandrit Emilijan Simonopetritski. Ako te ukoravaju, ne kori. Ako te gone, trpi. Ako te hule, hvali. Osuđuj sam sebe, tako te Bog neće osuditi. Pokoravaj svoju volju Gospodnjoj. Nikada ne laskaj. Poznaj u sebi dobro i zlo, jer blažen je čovjek koji zna to. Ako po telu živiš, pogubit ćeš i dušu i telo, a ako po Božijem živiš, spašćeš oba. Prepodobni Serafim Sarovski. Na svaku Isusovu molitvu Bog nečujno odgovara srcu ovako: ja sam s tobom. Arhimandrit Rafael Karelin. Živi jednostavno, najkraće rečeno. Glavu ne razbijaj. Moli se Bogu. Gospod će sve urediti. Najbolje je živjeti lakše. Ne muči sebe kako i šta raditi. Neka bude to što bude. Tako je lakše živjeti. Prepodobni Ambrosije Optinski. Kad bi ljudi znali kakvi rajski cvetovi izrastaju iz tužnih polja njihovog života, oni bi drugačije posmatrali nevolje koje ih susreću. Otac Jovan Krenstijankin. Skromna duša je ispunjena ljubavlju i ne traži prvenstvo, već svima želi dobro i svima je zadovoljna. Prepodobni Siluan Atonski. Pokajanje pretpostavlja korenite promjene, to jest u prvom planu uvijek je svuda i u svemu Bog, iza posle svega svijet i njegovi zahtjevi, samo ako se ne mogu potpuno izbaciti iz srca. Drugim rečima, pokajanje zahtjeva stvaranje novog jedinstvenog centra u čovjeku, a ovaj centar gdje se spajaju sve niti života mora biti Bog. Sveti Vasilije, episkop Kinešmski.